E, kao što sam rekao, svako malo veće mesto, odnosno čak i selo, ovo je nalepa čurkva, svako malo veće mesto i svako selo u stvari imaju ribnik i ta voda služi u slučaju požara dok ne stignu vatrogasci da bi se lokalizovao požar. E, to je tako lepo, fino. Ovdje je mir, tišina, pa vidimo ove remete, hvala što buše. Ovo je jedna čurkica, fina. Izvedem te mir, sad ste našli da prolazite. Ja mame vam vaše. E tako, hajde idemo dalje. Ćao!